Danas u studiju 150 minuta imamo izuzetno uzbudljivog gosta, čija hrabrost i veštine ostavljaju bez daha, naravno osvajaju srca, u njegovom slučaju ja sam siguran dama. Poznat po izvođenju nekih od najopaznijih scena na velikom platnu, svoje iskustvo će sa nama danas podeliti Slaviša Ivanović Kaskader. Dobar dan, Slaviša, dobrodošao. Bolje vas našao. Hajde da počnemo od toga. Pretpostavljam da ne možeš da pričaš baš o svom angažmanu trenutno, ali... Trenutno mi unazad par meseci dok se projekat ne pojavi. Dobro, ne, a možemo on kao, ili... kao domaći ili strani? Strani. Film ili serija? Sve. Sve? Dobro, je li zahtevan? Zahtevan angažman? Pa jeste, imali smo baš, to je nastavak jednog starog, pričamo o stranom filmu, jedno strane stare franšize. Uzbudljivo je jako, napisan je dobar scenarij, još smo to malo uobličili i bit će to super. Kako si došao do toga da postaneš kaskader? Pošto, evo sad smo, pričat ćemo i o tom. Ajde u stvari da skratimo priču. Raspisani konkurs 24 sata, da bi ljudi shvatili koliko je zapravo ozbiljan posao, da bi mogao da ti postavim pitanje kako si došao do toga. Tako je. Ovako, casting ili, da kažem, prijemni je otvoren 24 sata godišnje. Svi državljani Srbije, Republike Srpske i Crne Gore mogu da se prijemu. Mogu naravno i stranci. Za naše državljani ove dve pomenute susedne zemlje je besplatno školovanje. Uslov je da kandidat ima od minimum 14 do maksimum 23 godine, da je nosilac bar jednog crnog pojasa ili ako je u pitanju spor gde ne postoji pojasovanja, da je osvajač državnog zlatnog odličja, da li u juniorskom ili u seniorskoj konkurenciji, znači može bude tango plesač. Što nama daje samo notu da je neko disciplinovan i da želi da napreduje u tome što radi i da skratimo vreme da ga naučimo kolu tu napred baš 10 dana i tako dalje. Juče mi u gostima bila Marina Spasić, MMA. Da, MMA borac. Devojka ima srce od čelika. Da li bi ona bila, recimo, dobar kandidat? Pa, 90% da bi. Šta bi moglo da bude presudno da, ona, da neko kao ona ne bude primljen? Pa, kada prođe tu proveru dokumentacije, pošto kandidati ne smije da budu, naravno, osuđivani, privođeni, da ima što više skillova i tako dalje. 6 meseci je probni period također besplatno gde mi radimo niz testova, merenja i toga šta bi njoj najviše odgovaralo i posle toga sednemo zajedno. Što se nas tiče, kažemo da je prošla, da li ona želi da nastavi, jer je u 6 meseci videla koje su obaveze. Jako je velika zabluda što ljudi u Srbiji misle da su kaskaderi bez mozgovića koji prekrsti se i skoči i uradi nešto. Kod nas je zanat, da kažem, jako razvijen od 30. godina. Prošao je čuveni Aleksić akrobata, utemljivač, ali nije bio kaskader. Od pokojnog Slavoljuba Plavšića Zvonca, koji je rodonačelnik i koji je uspostavio temelje naše asocijacije kaskaderske i svega toga, postoje pravila. 2 godine posle Holivudske asocijacije nastala je Jugoslovensko kaskadersko društvo, sad smo već Srbija. Naslednica svega toga i dalje koračamo, obučavamo se, unapređujemo i radimo i snimamo. I sad dolazim do onog pitanja. Kako si se ti pronašao u tome? Sa 14 godina sam krenuo da vežbam aikido. Sa 14? Da, aikido. Aha. Kod pokojnog kaskadera Željka Božića, koji je tragično stradao na Brankovom mostu. I tada je ujedno bilo konkurs za jedan domaći film gde je trebao neko dete da protrči da se saplete. Već sam uveliko iz drugog aikido kluba sam prešao kod njih. Već sam imao dobro znanje u padanju i pokojni Slavoljub Plavšić Zvonce je predložio da koriste mene i onda je tu krenula moja saga paralelno učenja i snimanja. Tada nije bilo mnogo snimanja, imali smo sve te nesretne sankcije, blokade i tako dalje. 1-2 filma godišnje uz neki šamar, šut u but, kao što kaže pokojni Zvonce. I evo, sad smo na preko, Boga mi, godišnje 7 velikih projekata stranih, domaće serije. Podmirujemo u dozi koliko imamo vremena i koliko sve pričamo o svojoj ekipi. Tako da takmičimo se, sad malo ovaj rat takođe, Ukrajina se poremetio, pa je cela zajednica se podelila na istok, zapad, ne održava se već, mislim, trebalo se održati 2022. pa je preskočeno svetsko prvenstvo, pa čekamo dalje. Jesmo traženi kao kaskaderi? Jesmo jako i... U stvari, gde se kotiramo, to sam zapravo hteo da... Pa pri samom vrhu 2014. godine smo postali svetski prvaci uz nezamerljivu
visoku novčanu nagradu, nastalo je i potražnja za nama, tako da ovaj... Rekao bih da se fizički i likom uklapamo i u istok i u zapad. Pa, igramo sve. Možemo da budemo i Indici uz malo šminke, što i jesmo poprilično kada snimamo sa njima. Ili imaš nešto što... Koliko se razlikuje, recimo, tvoj nekadašnji angažman u odnosu na današnje? Čini mi se da je danas, da smo danas, ne mogu da kažem opterećeni, zato što je to prirodna stvar, ali više se vodi računa o bezbednosti za razliku... Pa, poprilično se od uvek vodilo. Pokojni naš Zvonce učitelj, mora ga citiram, kaže kada si dva koraka od smrti, ti zakorači tri. Što ne znači da si lud, ideš u smrt, nego preskoči smrt, bilo šta od toga što može da je danese. Opet ti kaže, film nije zaslužio ni mali nokat na malom prstu da polomiš zbog njega. U smislu, treba biti požrtvovan, uraditi sve profesionalno, ali da ne postoji rizik. Rizik mora da postoji. I standardi su svetski da je on između 5% i 8%. To je prihvatljiv rizik u svakoj kaskadi. Gledate ove naše filmiće, baš je čovek gorao, ljudska pinjata. Znači, on visi, ima sva odela i sad, to nije negoreće odelo. Ono ne gori, ali toplota kao na ringli, recimo, posle 20 sekundi krene da prži. Ti možda praviš mikro pokret ispod koji ne treba se vide golim okom, da izgleda kao da igraš dok goriš. I onda postoji safety znak kada on kaže, kada krene mali osjećaj toplote, gasimo ga odmah, jer je retroaktivan je osjećaj. Tako da, verovatno, posle 3 sekunde bi bio rešpečen. Ko se opekao preko farmerki na auspuh od motora, taj zna o čemu ti sada pričaš. Tako je. Taj prvi inicijalni bol se u roku 3 do 5 sekundi toliko proširi da zapravo nisi ni svestan koliko farmerke samo zadržavaju temperaturu, a kamoli neko zaštitno delo. Stres mora da postoji, mislim da je neizbežan u svakom slučaju. Evo sad samo ovo što smo videli kao pokrivalicu, pa je stres postoji. Da li postoji strah? Pa strah mora da postoji, samo bitno ne postoji panika. Vi iz straha nećete napraviti glupost, iz panike hoćete. Recimo, skačemo sa tramvajskog mosta, luk moste, 34 metra. Iz straha vi treba da znate šta može da krene loše. Duva jak vetar, žica koja je od dalekovoda je 4 metra od oboda mosta. Ako nemate strah da padnete, vi će skočiti mahinalno na nju. Tako da, strah je nešto što samo... Panika je u stvari mnogo veći problem. A nećete da priznate, ne želite ili kasno ispoljite. Kada se na vreme ispolje i menjamo kaskadera, svako ima pravo da odustane u svakom momentu pred izvođenjem. Uvijek postoji dupli, mi ga zovemo stunt utility, korisni kaskader koji se neko stimira, ali uvijek približan tom nekom koji izvodi da može da ga zameni iz nekog. Neko postane dekoncentrisan ili ne znam. Da se smrtni slučaj u porodici nekomu javi, on od tog momenta može da razmišlja o kaskadi. Jasno, to je nešto gde mora da se prekine. Tako je. U posljednje vreme Tom Cruise se izdvojio kao neko koji izvodi svoje... Pa on dugo radi u Jackie Chan-a. I htio sam da kažem, ja preferujem Jackie Chan-a. Ja isto. Evo i Bojan se javlja. I on biće i ja više preferujem Jackie Chan-a. Da, radi. Jedan, recimo, od osnova, da bi neko, kada neko uđe u profesionalne vode kaskaderske, mora, recimo, da završi niz državnih obuka koje su zvanične, tipa obuku za vatrogasca u dobrovoljnom vatrogasnom društvu, ronjenje. Recimo, naša asocijacija sarađuje dugo vremena sa ronilačkim centrom Vidre, gde kaskaderi moraju minimum da dođe do advanced nivoa, do 20 metara dubine, da mogu da funkcionišu i da rade tehničko ronjenje. Onda imate, recimo, gađanje svih vrsta oružija, uključujući i rafalno oružje. Tako da sve to nekako vodi, ima još niz, da vaš ne nabrajam, niz toga što mora se završiti, da je bilo ozvaničeno. Ne može čovjek, kaže, vozi super motor u kadru, padne, osiguranje, kaže, dobro, dajte mi njegovu vozačku. Pa nema, on je kaskader. Čekaj, druže, kako ste mu dali motor ako nema akategu? Mislim, banalna su, ali i nisu. Tako da masu pozivima, e, može imam drugara, on je lud, on bude kaskader. Pa meni baš lud. I ne treba. Nije preporuka za kaskadera. Tako je. Kad posmatraš sad svoju karijeru, jel vidiš sebe, recimo David Leitch, čovjek koji je posljednji film koji izbacio je Bullet Train, pa pre toga je radio gomilu nekih filmova, prebacio se. On je zapravo i kaskader, i producent, i reditelj. Da li vidiš svoju karijeru u tom smeru ili... Pa šta znam, svoju karijeru vidim da... Naš profesionalni sektor Srpske kaskaderske asocijacije preraste u Srpsku kaskadersku internacionalnu akademiju, da nam dolaze stranci koje ćemo mi da učimo, da obučamo, to već radimo na nekom
inkognito nivou priznaju oni naše sertifikate i diplome koje izdaje asocijacija, ali da to bude malo na mnogo većim, da nas država prepozna, naravno ne da nam daje neke budžete i financije, pošto smo se nekako za to sami angažovanjima izborili, nego prosto eto da budu svesni da se ozvaniči prosto da kaskaderstvo postane profesija, što de facto i jeste već. Vidi, ovo što si naveo je u stvari 12 fakulteta da bi neko skočio sa Luka Mosta. Većina naših kaskadera su završili DIF-ove i pa kažem, ali uz to završava što nisu čak ni kursevi, borilačke veštine same po sebi, a nabrojao si čak i odličija na nekim takmičenjima i tako dalje i tako dalje. To je ozbiljan angažman. E, za kraj, Slaviša, reci mi, molim te, neću reći hrabriji, zato što je hrabrost neupitna. Da li su pametnije žene ili muškarci kaskaderi? Ajde tako da koncipiram pitanje. Baš. Nije na mesto, bio bi. Ali mislim da su žene dosta obazrivije, da kažem. Onako, baš i žene imaju drugačiji tretman zbog drugačije fizionomije. Tako da moraju da razmišljaju o nečemu o čemu mi ne moramo. Misleći na muške kaskadere. Jasno. Slaviša, mnogo ti hvala na gostovanju. Hvala na pozivu. Ovoj razgovor bi mogao da traje satima, iskreno ti kažem. Od prilike. Da, nisam ni zagrebao zapravo ono što sam hteo sve da ti pitam. Sljedeći put kod nas u obrazovnom centru. Može. Ali da mi dozvolite, ja neću baš da se zatrčim, da skačem, ali da mi dozvolite nešto da uradim. Pa, ne kao Tom Cruise. Skok na airbag može do 5 metara. I mogu kolu tu napred da napravim. Pa mi radimo pad, kolu ti zabranim. Hvala ti u svakom slučaju na gostovanju. Mnogo sreće, naravno, u daljem radu.